Pa ja sam mu i dao priliku da može da... Ja želim da razgovarate zapravo. Njemu treba pre svega da daš odgovore više nego meni. Ja bih najradije napustio emisiju. Zbog? Brate, ja ne mogu ovo, me neko pravi budalom ovde, druže, i ovo šta ona odgovara, meni ovo, meni ništa nije jasno. Ali ima pravo, nego volio bi da ovako odgovara kad ja ovde nisam, da ovo ne slušam. Najiskrenije da ti kažem. To ona ima pravo na svoju stranu priče, pa ćemo čuti. Naravno, to meni je jasno, možda će nam pojasniti, možda neće. Slušam. Ima naravno pravo da ona tako priča. Okej, neka priča. Htjela sam tu neku reakciju, pošto su meni ljudi nas sto priča pričali ovdje. Ja sam to već rekla. Ja sam i rekla i Mileni tada da sam se ja ovdje izjasla ono kad sam rekla, kad sam pukla, rekla da me boli briga za njega, da sam htjela reakciju. On je mene ostavio 3 dana prije nego što će otići on. Nije htio sa mnom razgovarati. Ne možemo to zaboraviti. Naravno da sam ja bila ljuta i ishitrena, a i nepromišljena. Tako da, Darko, to je sve ono što bi ja mogla reći za Alena. Da. Zbog čega ti Janjuš ne veruje? To sam htio njega da pitam. Ne znam, Darko. Ne znam što mi ne vjeruje. To su te reakcije gdje ja ne mogu se izlagati, gdje on tako nastupa, da mu je smiješno, šta ja pričam, ali ja zaista to mislim, Darko. I šta god da bude, bit će. Meni je sad moje dijete na prvom mjestu. Šta će biti sa nama, to ne znamo. Ne moramo biti zajedno. Možda će biti teško sve ovo meni, ali proći će. Ali osjećanja i te neke stvari ne prolaze tako lako. Pa proći će, Darko. Prošlo je sve, proći će i ovo. Okej. Mnogi učesnici istakli su brojne tvoje greške kako se Janjuš vratio u elitu, greške u izjavama, u ponašanju, u mnogim stvarima. Koju grešku ti vidiš u sebi? U stvari, ajde razmisli o tome pa ćemo pričati. Čućemo odgovor posle reklame, imaće vremena Anjeli da razmisli. Brzo smo nazad tu. Hvala.